Mi takav model što se tiče naše škole, a i ostalih škola osnovnih, ćemo primenjivati na selima gde će bukvalno nastavnici držati po rasporedu sve časove, samo su časovi skraćeni na 30 minuta. Takođe, ovde u školi, u matičnoj školi, ćemo deliti odeljenja na dve grupe. Prva grupa će svakog dana imati matematiku, srpski jezik, dva puta nedeljno će imati sve to oko nas, fizičko vaspitanje, jedan čas muzičko, jedan čas likovno. Uglavnom, prva grupa će imati 17 časova, a druga grupa koja će dolaziti posle prve grupe će imati 13 časova nedeljno. Sve u svemu, nastavnik, odnosno učitelj, će imati 30 časova po 30 minuta nedeljno. Takođe će učenici imati 2 časa strani jezik, to sam zaboravila kažem u prvoj grupi. Svakog dana će jedne nedelje prva grupa imati 4 časa, a druga grupa 3. Eto, recite mi, koliko ste vi, kao predstavnik škole, kao direktor i generalno, verovatno znate i iskustva iz drugih škola, koliko su nastavnici, direktori, ali i učenici spremni na ovakav rad? Pa, rad se svodi na to samo da će biti manje časova i da će se jedan deo, odnosno kao podrška učenicima se to zove, odvijati u suprotnoj smeni online. Svaki učitelj i nastavnik će sat vremena u suprotnoj smeni imati online komunikaciju sa učenicima gde će im pružati podršku, usmeravati ih na RTS časove, dopunske slobodne aktivnosti, znači sve će biti rezervisane u tom terminu.